Slušajte me sad dobro, dobio sam Legendary Brawlera, znači novi Legendary Brawler je tu. Međutim, znači prvi 20 ljudi koji pogode dole u komentarima koji je Brawler u pitanju bez ikakvog čitovanja, znači dobijaju srce na komentar. Znači fokusirajte se, nemojte da ste čitovali i lajkujte ovaj video, idemo barem pa jedno 4 lajka. Mislim da nisam nikad tražio 4 lajka na Brawl Stars videima, tako da ajmo 4 lajka, ni manje, a ni više, mislim uvijek može više, tako da ono što da ne. A sad ajmo prvo da odigramo jednu partiju. Evo, mogli bi realno hot zone, realno mapa izgleda ok, tako da odmah klikćem play ovo ono dok vi taman malo razmislite. Joj, zaboravio sam vam još nešto reći, znači samo sekund. Ako odemo ovdje na news, vidjet ćete da se vraća Megapig, većina vas već to i zna. A sad ono što hoću da vas pitam još dodatno, jeste da li ste ikada vi otvarali Megapig, ja sam rekao Megapig, Mega Box se vraća, i da li ste ikada otvarali Mega Box, to hoću da kažem. Znači ne znam šta mi je, ljudi moji, ništa me nemojte pitat. Da vam budem najiskreniji, ja ovaj video snimam već ko zna koji put. Ja sam već dobio tog brawlera, ovo ono, imam taj dio snimljen, ubacit ću vam posle, ali iz tog razloga sam totalno nešto zbunjen, razumijem. Znači vidite i sam da ne znam šta pričam. Ajmo lagano, igram sa Otisom, igramo Hot Zone mapu, mislim Hot Zone mod, a mapa je prejaka kao što vidite i sami. I jao, pa mi mogli da izgubimo, Rocky, a? Pa mi bi mogli da izgubimo, a mislim vodimo mi trenutno, ne znam kako vodimo, ali vodimo. Međutim, nećemo uskoro vod, to je mali problem, to je mali problem, da vam budem najiskreniji. Odi vam, Rocky, odi vamo, dođi sam da tebe ubijem, molim te. Op, dobro, ulazimo ovamo, ulazimo u krug, ma to je to, dobro je. Joj, bit će ova partija već teška, ja vidim. Možda i neće, možda i neće. Još kad bi ja znao s ovim majmunom igrabolam, pa vidiš ti ovo, vidi ovo što je, op, dobar, dobar, jedan kill, ma to je to, pa mi pobjeđujemo ovu laganini. Pa kogod je rekao teško, da ću teško da pobjedim ovu partiju, nije u pravu, dobro, ja sam to i rekao, ne vezi. U suštini ovi su jako loši, ne znam iz kojeg razloga ovako loše igraju, ali bože moj, meni to i odgovara, jer nema ništa jače nego kad započneš novi video sa novom pobjedom, mislim sa prvom pobjedom u današnjici, čuj, današnjici, sad je normalan baš, šta pričam ja. Dobro, ajmo full pokus, one, dobro, eto, full pokusa, znači ni f, ne bi, ali ne vezi. Mi definitivno, ma ne mogu ovi ništa, vrale. Pa ovi sad kad bi bili sve vrijeme u krugu, znači gotovi su. O, dobro, ajde, molim vas. Molim vas, nemojte zezat. Nemojte zezat, nemoj da ljudi preokrenu sad, zamisli ove bruke i sramote. Mada, realno, šanse za to su nikakve. Ma, bravo, mada, mi evo sad uđemo i ne trebamo više ni ulazit. Odlično, eto ga, jesmo pobjedili, jesmo, logično da jesmo. A sad, ljudi moji, znači, sam da vam ovo pokažem, ja sam imao 3 kila na kraju, pa nije ovo loše. Da vidim ovamo, znači, trenutno sam 44. level, znači, u Brawl Passu, kao što vidite. I klimu sam manje više sve ovde stvari, do ovog 44. levela. Ostalo mi je još 6 levela, što znači da uskoro ide Legendary Star Drop. A da li želite da ja to snimim, ne znam, na vama je, možda ću snim, možda i neću, znači kako god vi kažete. Uglavnom, da ne dužim više, vrijeme je da vidite o kojem se Legendary Brawleru radi. Ja, nemoj mi rerove, nemoj mi rare star drop. Halo, ajmo opet. Op, dobro. Ne vezi, znači super rare je sad bio, a ljudi moji, znači Brawler je, tako je, kogod je napisao Draco, pogodio je. Znači, pogodio je 100%, evo ga, novi brawler tu je. Znači, tu je, braćo moja, Legendary Tank. Tako je, ljudi moji, znači, gitarista je tu, Rocky, znači, ja sam ga odmah preimenovao jer ima gitaru i kao što vidite, trenutno je, znači, na poweru 9, ovaj brawler, međutim, moram još da ga upgradeujem, znači, imam trenutno coinsa, tako da to mogu lagano da uradim, ali nemam dovoljno da mu i kupim sve gadgete i star powere i girove i ove ostale zezancije, tako da ne znam šta da radim. Joj, šta mi je sad bolji, koji mi je ovaj star power bolji? Ima ovaj kao shredding, dobro, ovdje se hila previše, a ima ovaj kao expose, svaki 5 sekundi, dobro, ovo je možda bomba, iskreno, ovo je bomba, tako da ovo ćemo da uzmemo, ajmo da kupimo i neki gadget, koji ću gadget, nemam pojma, ajde uzet ću ovaj. Znači da ne dužim sa ovim previše i uzijet ćemo definitivno možda još damage-a ili shield, mislim da je shield čak ovdje dobra stvar.
I to je manje više to. Ajmo select, znači da vidite sad kako Shone igra sa ovim brawlerom. Uglavnom, da li da igra, ajde solo idemo, solo showdown, jednu partiju da i tamo pobjedimo, jer što da nekad me ovako dobro krenulo danas, znači ono prejako je. I iskreno se nadam u današnjem videu da bude još neki legendary star drop. Znači ono, u posljednjih 5 videa Brawl Stars ja mislim da sam otvorio 2 ili 3 legendary star dropa, valjda. Tako da očekujem sad i ovu epizod neki legendary star drop, što da ne. Opa, vidi EMZ ovdje, pa šta ćeš ti, bola? Pa šta ćeš ti, bježi, bola, gledajte ovo ljudima, ovaj brawler, po nije normalan. Po ovaj brawler definitivno, znači ovaj Draco stvarno nije normalan. Ajmo ovdje uzmam, bravo, to je to, 4 gema, pa ja sam i onako, ja, gledaj sad ovo. Samo ima mal range, ali zato kad dobijem ultu, nema me jačeg, vidi ovdje budali, ajde bjež, i jao, poginit sad, poginit ću, pa znao, pa, jao sam kretin, pa izvinite ljud, nemojte se ljud, nemojte se ljud, znači nisam vidio da mi je protivnik isti koji ja, razumiješ, znači da ima istog brawlera, nisam uopšte obraćao pažnju, ono, samo sam bez veze pucao i to i failovo sam i zaginuo sam džaba, tako da ova partija, mislim ovu partiju koju ste upravo gledali, računajte da i niste gledali, znači, halo, nije se desila partija uopšte, ajmo dalje, evo nas tek, sad je ovo druga partija i nadam se da mi neko ovdje iz buša neće da izađe, ali te šanse su nikakve, pa da, e sad ćeš zaginuti. Možda i nećeš, ja ću zaginuti, ja sam budala. Pa nemojte, ljudi, ni ova se partija nije računala. Nemoj da je se ko smio, nego slušajte me sad dobro ovako. Shone ima drugi YouTube kanal, ko nije znao. Imate uvijek link u opisu ovog videa. Tako da otište i tamo lupte subscribe. Ovo ono, logično, idemo i tamo na 52.000 subscribera redovno. I tamo izlaze videa i mislim da u posljednji 7 dana svaki dan je tamo bio video. Znači, halo, pa gdje ćete jače? Ovdje svaki dan video, tamo svaki dan vi, pa to je 2 videa od mene dnevno, pa šta hoćete više, pa nemojte zezat, nego lajkujte video. Ajmo dalje, joj, molim te sam da uzmem ovo, dobro, ovaj definitivno ovdje je u problema, on će uzeti ovo, jel da, hoć mi i on ubiti, ja tamo što nahvali ovog problema, ljudi, stvarno nemojte sljuti, dobro je, kako sam ovo preživio, ne znam, nisam, realno ovo je sreća što je ovaj bot bio. Daj da se ja malo nahilam, ne znam šta mi se dešava, čovječe. Znači sad ćete da vidite da je stvarno brawler prejak, mislim vi to već znate, ali to što ja ne znam igrat s njim ne veze. Naučit ću, jel? Daj mi ovdje, vidi ovdje budali. Halo, te bježi ljudino, ma dođi maja, tebe mogu ubrate moj, pa što, pa halo, nemoj sad bježa, pustiš te, znači da ja uzmem ovdje ove gemove, ove kutije, iako ovaj L primam kasnije može da pravi opasne probleme. Vidi ove budale, odi vam, ma dođi vam, op, eto ga, ulta, dobro je, ovo je bilo za dlaku, jer se ova healuje, dobro, ali mislim da trenutno, znači nema me jačeg ovdje, još pogotovo kad uzmimo u gore kutiju, vidi nema ovdje, aha, ima gore kutija, to je to, znači čisto da ja imam ovdje, razumiješ, 9 ovih gemova i to je to, Rocky, odlično, još imam jedan gadget ovdje, tako da to je bomba, gdje je ova budala? Od vam, Rocky, od vam nešti ništa, daj da završimo sam partiju na brzinu, ovo ono i da vidimo šta, i, evo, Max, dobro, ne može on, šta će on, a brate moje, realno ljudi, realno ne može ništa, to je, mislim, to je to easy pobjeda, have fun, like, logično, kad god pobjediš, znači like uđeš, moraš, prosto jednostavno, a sad, znači, gledajte ovo, znači, 12. jula dolaze ove kutije i bukvalno traju do 31. jula, što znači da će cijeli, mislim, ono, ajde da kažemo, skoro cijeli 7. mjesec da bude jedno veliko, veliko ludilo, znači, jedva čekam iskreno ove mega boksove, i to je manje više to, imamo ovdje ovaj update, kao što vidite, dosta je jednostavno. Evo sad, na primjer, ako hoću da igram s nekim, mogu samo da kliknem ovdje na search, mislim, trenutno ne mogu zato što sam u solo showdownu, i bukvalno mogu na taj način da kao nađem teammate-a, ali ne, potrebe, evo vidite, već je našlo ovu, pa već, nemoj ti, Raki, nemoj ti izlaz, daj da ja vidim ima koga od bratina, da ga invite-ujem, razumiješ, ajmo ovako, friends, čekaj, kako sad da invite-ujem iz teama, mislim, iz kluba, ljudi moji. Tu je mali problem, iskreno, znači to mi je mali problem, možda jedino da kliknem ovdje na share, ne mogu ovdje na share, čekaj bolam, pa kako ću sad, hoću da invitujem nekog iz teama, jel mogu kliknut možda, nemam pojma, zaboravite za ovo, znači malo me ovo izbunilo, ali ne veze, daj da vidimo game grab mapu, pa dobro, ona klasična, i ovo je, da li ovamo ima neki duo showdown, ajmo da vidimo šta je ovo, ljudi moji.
Ajmo da vidimo šta je ovo ovdje, se ne gubi trofeji, tako da to je dobro. Znači ja barem kontam, ajde molim te, halo, ajde malo, hoću startat ovu, pa neću ja 10 dana ovdje čekat, razumiješ, da se ovo startuje. E, slušajte me, bit će možda skriveni kod za nekoliko trenutaka, tako da, ko pronađe skriveni kod, možda bude više srca na komentarima, mislim, možda više budem dijelio srca po komentarima, to hoću da kažem. A sad, kakva je ovo mapa? Znači, ove mape znaju stvarno da budu prejake. Brate moj, iskreno onako, buraz, ne znam, ova mapa je možda za Piper ili za nekog long range takvog brawlera. Dobro, eno Bonnie tamo, Sam ovdje, molim te daj da uzmem barem ovo, bjaš sad, ovaj će mene up 100%, mada i moj teammate zagine, pa još čovjek međe, majko, moja mila, pa žali što sam ja zaginuo, što je on zaginuo? Ne vezi, ovo nije baš ispalo onako kako sam ja konto, znači nema lajka, šut, ništa mi ne govori. Ajmo dalje da vidimo ovdje šta još ima, ima neki knockout. Gledaj mape, mapa izgleda moćno, tako da ajdu igramo knockout i uzet ću Piper. Znači gdje je Piper, evo je, ja nikad za Piper ne igram, ali bože moj, znači halo, ništa mi ne govori. Ajde da probamo sad ovdje da pobijedimo jednu partiju brzinski i možda ćemo za kraj da odigramo još jednu, ja kontam da je to fair i pošteno. Braćo, pa šta je ovo, legende, znači, i evo mi mogli da izgubimo, a, šta vi mislite, op, dobro, evo vidiš, ovo nije baš ispalo, ma to je ispalo bomba, odi vamo, nemoj, ubi me Feng brašno u meni, znači sad Feng kad ulta, ovi su gotovi, pa nemate i šta tu čekat, ma gotovi ste, vi odsvirali ste svoje. Gledaj ti ovi naše Shelly. Bravo Shelly, bravo, ajde legendo, pa ja sam znao da je ona doktor. Ma još jedan hit. To je to, pa ja sam znao, ja sam vam rekao da će Shelly da izvuče, šta sam rekao, bolje šut, što ne majketi. Znači sad moram da se pazim, dobro, moram malo bolje da odigram. Uglavnom ako Feng dođe i skoči, ja imam ultu, tako da to je super. Op, dobro, evo ovaj zaginuo, ajde, op, vidi ovo, one hit. Op, vidi ovo, izvuče se majket. Dobro, odlično. Ajde. Moram ovo nekako da izvedem. Ne, stanovaše me, halo. I evo ljudi moji, dobro, 2-1, znači to je to. Ja nisam ovdje ništa uradio, ali mi ćemo da pobjedimo. Možda i nećemo, molim te. Halo, molim te, ti ako nas ne izvučeš, Barley, molim te, Barley. Halo, nemoj se zezati do 18 jelta, Barley, banovat ću te. Dobro je, srcem preskoči, znači rekao, valja još jednu rundu igrat sa ovom Piper, ne znam ni šta mi bi da uzmem nju, stvarno ne znam šta mi je bilo, ali ne vezi, mislim ono, poprilično sam loš njom, tako da, bože moj, šta da se radi, ajmo dalje, šta ćemo sad da odigramo, imamo ovdje Wipeout 5-5, da li da to probam, ovoj gledajte mape, Wipeout 5-5, ali dobro, ništa, ovo nije specijalno, ajde da probamo, ne, ja sam opet Piper uzio, još da sam, nemoj mi Piper životat, znači daj mi Edgara, daj mi Fenga, daj mi bilo koga, evo ga Feng, može, idemo, Wipeout 5-5 ljudi moji, znači ovo je 100%, mislim ono posljednja partija za ovaj video, vi ukoliko želite još Brawl Starsa, pišite mi dole u komentarima, znači šta sam vam sve rekao, da pišete u komentarima, ima da bude 20.000 komentara, šta je ovo, ba snježna mapa usred ljeta, pa da li su ovi ljudi normalni, kao malo da se raskladiš, jel, pa nemoj me zezat majketi, dobro, ajmo full focus sad, znači, op, evo ih ovamo. Znači, ne treba meni previše, ljudi moji, bukvalno 4 hita i ja ultu dobijem i gotovo je. To je to, ajmo još 2 hita, bježi, molim te. Op, dobro, ovdje nisam stigao ovog da hitam, ali ne vezi. To je to, ajde, molim te, još jedan hit. Odi. Op, to je to, ja ultu imam, ne znam da li su oni spremni, znači sam da se ja malo nahilam i to je to, pobjeđujemo 100%. Nema laž, nema prevare, evo čisto kako vam pokazuju i dokazuju, znači kako se to radi, obratite pažnju. Dobro, nisam ovo baš očekivao, razumiješ, jer je Mortis me zeznuo, tako da nemojte se smijat džaba. Ovo je malo botovski potez, ispao, ali bože moj, op, ajde tamo, ajde, op, dobro, evo sad imam ultu. Op, pozdrav, brate moj, vidi ovo gdje ja odo, pa da li sam ja normalan, pa nisam uopšte htio tamo da idem. Vidi ovi što mene napadaju, pa šta vam je, jeste normalno? Wow! Dobro, Piper bi realno mogla i da me ubije, pa da, pa daj, pa ja znam, idim, ja ne znam šta radim. Znači, da li sam ja realna?
Daj, molim te da moram, ljudi moji, malo razumijeti. Evo Marks, Marks je odsvirao svoje. Hvala lijepo. Odi vam, dobro, sad imam ultu. Znači sad imam ultu i vodimo trenutno. I sad ćemo da vodimo još više. 100%. 100% sad ćemo da vodimo još više. Ma da, ma da. Hop. Dobro, failuo sam ljudi moji malo. Ali i dobro sam uradio. Ajmo sad da ubijemo ovog međeda. Znači, jeste ga ubili? Vin, nisu ga ubili. Treba mi ulta, samo mi ulta treba i to je to. Definitivno je vin. 5 killova odjednom pravim. Iako lako je moguće da ćemo mi završiti ovu partiju. Vidi ove budale, šta ti radiš, ljudina, da li si normalna? Pa gdje ćeš na mene? Ovaj stvarno mrtv, ljudi moj, ne znam šta mu je. Op, ajde, nahilaj se, brzo, idemo po final killove. To je to, hypercharge. GG, ma to je to. To je to, ljudi, ja sam vam rekao ja. Pa lagano, ko je ovdje star player, molim te, pa znate šone, mislim, ne vidite možda od mene, a možda i vidite, mislim, od fejskema, 10 kilova sam uglavnom imao i nešto, gledajte kako je ovo zabolo ovdje, šta se dešava, stvarno nije jasno, ali to je to, pobjeda je tu, laganini, što bi se ono reklo. Braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj!